Voznom parku javnog preduzeća Komunalac za dve nedelje bit će priključen traktor sa rukom. Direktor ovog preduzeća Boban Tolić kaže da je pri kraju i tenderska procedura za nabavku novih kontejnera. Očekujemo da za nekih 15 dana nam stigne jedan traktor sa rukom koji će u toku leta biti upošljen na prikupljanju, nažalost opet, onih divljih deponija, svega onoga što bacimo pored kontejnera, a u zimskom periodu će biti sastavni deo zimske službe, imaće raonik, imaće epohu, dakle mašina koju ćemo koristiti nekako dvostruko. Završili smo pri kraju, da kažem, tender za nabavku novih kontejnera, opet je u planu 120 novih kontejnera, tako da i taj tender pri kraju, bit će uskoro izabran dobavljač, onda ide taj neki rok 30-40 dana, rok isporuke. Tolić dodaje i da će ovih dana biti postavljene nove klupe, betonske žardinjere i korpe za smeće, čija je vrednost 1 000 000 dinara. Radnici Komunalca nastavljaju sa rekonstrukcijom parkova. Radimo na sređivanju jedne zelene površine u gradskoj toplani. Krenuli smo, već smo pri kraju nekih radova na parku pored zelene pijace oko Orla. Namera nam je da dole još ove staze i ove površine pod behatonom proširimo, da nažalost oni koji tu reše da prodaju onu robu koja bi trebala da je u pijaci, da imaju dovoljno mesta da zelena površina bude zelena. Ovako je nema, sve je ugaženo, ljudi tu te površine koriste za prodaju i tako dalje, da sada ne dužim. Biće tu i lepih ogradica, da to malo odvojimo jedno od drugog. Dole negde oko 350 metara kvadratnih behatona treba da bude postavljeno, kažem, već smo pri kraju. Krenuli smo sređivanje one podloge na parku kod železničke stanice. Tolić kaže da se prema planu aktivnosti nastavlja i uređenje parka Kale. U ovom parku će biti postavljene staze oko kule do izvorišta i nove klupe. Vrednost ovih radova je 1,85 miliona dinara.